Jedna divna pjesma, sada dio, kao početak onaj kraja, kao posljednja emisija u ovom serijalu Zvrnjaka. Sa nama bio gost Igor Simić i njegova nova pjesma, sada dio. Sam to hteo, nije mi krivo, a mora mi se sad da te pratim, adio. Zoveš, kažeš, kajem se, lažeš, adio. I nikad nećeš u moje ruke da se vratiš. Tvoj sam bio, sada dio, nisam ja. Jer tako ga si volela, ja nikad nisam bio ja. Ja nikad nisam bio taj, jaj, ničija. Ti nisi bila boginja, srce ti je pustinja. Ti samo znaš da daj, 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 daj. Uopa para para, uopa para para, uopa para para, da. Wapa para para, wapa para para, wapa para para. Sam sam to, sam sam to biro. Sve što si htjela na dlanu sam ti dao i nije mi krivo. Ako kažem pališ mi, lažem, adio. Kad nećeš u moje ruke da se vratiš. Tvoj sam bio, sada dio, nisam ja. Jer tako ga si volela, ja znam da nisam bio ja. Ja nikad nisam bio taj, jaj, ničija. Ti nisi bila boginja, srce ti je pustinja. Ti samo znaš da daj, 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 daj. Dobro mi došao. Bolje te našao. Igor Simić, kako je bilo sinoć? Sinoć je bila promocija. Sinoć je bila promocija, da, bilo je sjajno. Onako, baš lepo jedno veče gdje su bili svi oni prijatelji. Dragi ljudi. Baš, baš, baš lepo. Da. Da, žao mi je što nisi mogao da dođeš. Da, pa obaveze na drugoj strani, ono, na drugoj TV. Jasno. Hvala ti što se me zvao, ali čuo sam ono vrlo impresivno, vrlo lijepo. Reci mi, kako uspijevaš? Sad radiš kao dragster, ali uvijek si ono dje... Ti si frajer onaj, stalno koji ispod čekića, sad ko da si iskupatila. Pa nisi ono naš, nisi... Kicuš. Ali stvarno uvijek od jelce, to posprinjen, frizurica, bradica, a radiš, nestaješ. Pa imam ja razne izdanja, ali srećom imam, okupio sam jedan tim ljudi onako da to funkcioniše uvijek, kao na onoj radnoj traci. Ono. Da. Imam tačno kada imam frizuru, kada imam, sve je jasno određeno. Nema i uspjevaš sve? Pa moram, šta ću. Respekt, debeli. Pričaj mi malo, sinoć, kako je bilo, molim ti. Bilo je super. Ko ti je radio pjesmu, to šta, kako, sve mi ispričam malo. Evo sad ću da probam da sažmem se. Sublimaciju, hajde. Bilo je super promocija u Gramu, u tržnom centru Galerija. Sjajni ljudi iz Grama su to tako lepo sve organizovali. I oni su inače i prijatelji ove pesme i spota. Da nije bilo njih, spot ne bi bio tako lep i živopisan. Pesmu je radio Nemanja Filipović, a Marko Mandić, Vladimir Danilović, ja sam tu mešao malo prste, ali normalno, mislim, moram, šta ću, ipak je moja pesma. Tako je. Tako da, eto, nadam se da sam ti ukratko odgovorio na pitanje. Pa jesi. Ajmo najbolje da pogledamo mi taj spot, da vidimo o čemu se tu zapravo radi. Pa se vraćam u studio i da ja napravim jednu malu biografiju ću napraviti. Ovo je inače premijerno izvođenje ove pesme, ja nikad nisam izvođao. Znam, pa smo, brate. Ajmo, Igor Simić. Nisam ja, ja taj koga si volela. Ja znam da nisam bio ja, ja nikad nisam bio taj, jaj, jaj.
sam sam dobirao. Nije mi krivo, al mora mi srce da te pratim, adio. Zoveš, kažeš, kajem se, lažeš, adio. Ne, nikad nećeš u moje ruke da se vratiš. Tvoj sam bio, sada bio. Nisam ja, za takoga si volela. Znam da nisam bio ja, da nikad nisam bio taj ja. Ničija, što nisi bila boginja. Srce ti je pustinja, ti samo znaš za taj, daj, daj. Kažem, fališ mi, lažem, adio. I nikad nećeš u moje ruke da se vratiš. Tvoj sam bio, sada dio. Nisam ja, ja tako ga si volela. Znam da nisam bio ja, ja nikad nisam bio taj ja, ja. Ničija, ti nisi bila boginja. Srce ti je pustinja, ti samo znaš za taj. Nisam bio taj, jaj, jaj. Ničija, što nisi bila boginja. Srce ti je pustinja. Ti samo znam za taj, daj, daj, daj. Šarmer, stari. Dobro si ti to. Ajmo ovako. Igor Simić, rođen 25.1. u Beogradu. Potiče iz muzičke porodice i kao jako mali se vezao za muziku. Vrlo logično. Genetika je čudna. Tako je. A šta su tvoji, ono, šta svirali, pjevali? Pa svi su nešto. Moj otac je svirao gitaru i pevao. Deda je svirao violinu, pradeda violu. Sa svih strana imam u familiju. Ko ti je pradeda? Paganin. Da. Dobro, promijenio nekoliko instrumenta, ali najviše se vezao za gitaru. Za gitaru, da. Moj prvi instrument je bio harmonika zapravo. Pa onda su me u muzičkoj školi terali, ništa mi nisu dali sem violine, ali ja nisam terao. Samo gitara. A stavaš svirati violinu? Ne. Više ne? Ne. Pa ne, nikad nisam ni znao zapravo, ali bih voleo da i sad imam neku maniju da malo kao uzmem violinu, da čisto kao eto, to je neostvareni neki poduhvat koji sad treba popraviti. Da, nikad se ne zna, ono, ti si vrlo, ono, radoholik si. Danas mnogi, da se ne foliramo, danas mnogi kao straže opravdanjem, u koroni, u ovoj trenutnoj situaciji, pa ne, dok se ovo malo ne stabilizuje, neću da izdam ništa novo i tako dalje. Ti pored milion nastupa, nedavno smo zajedno bili na jednom privatnom eventu, znači nestaješ ti, tvoj band, nestaje. Ne, ali, evo, ne uspio... sme da se stane. Ne, pa ne, ne, bravo, ali da. Uspio si da izdaš novu pjesmu, snimi spot i sad ćeš ona i doći na gostovanja. Sinoć je bila premijera spota, promocije pjesme, sad ti nestaješ. Ono, i naveče je svirke po danu, ovo, tako je, kilometri, kilometri. Kao što rekao malo pre, kao na radnoj traci. Ono, tako ne? Je, ali respekt, ono, naš, hvala. Stvarno je ono, respekt i bravo, ja ne volim ljude koji dan traje 24 sat, stiže sve neko ti srećni putevi i uspješni. To je najbitnije. Znači, gitara je ta koja te impresionira. Zvuk da, gitare. Da, gitara je ta koja me je vezala za muziku, a onda kasnije sam... Inače, u mladosti nikad nisam hteo da pevam. Nikada. I tek kasnije, kada sam počeo da radim, u stvari kao animator, tada sam krenuo da pevam. Kako animator? Šta se radi?
vodio sam karaoke, zavodio sam decu i tako. Ovaj, i onda tako su ljudi krenuli da me teraju, da pevam. I tako sam počeo da pevam. Ja nikad nisam hteo da pevam, zato što moj otac kad je počeo da peva, on je ostavio gitaru Oklin. I onda se meni to isto desilo. Da, ide upravo to. Ali da, ovaj, volim gitaru i snimio sam čak gomilu pesama, to ljudi ne znaju, snimio sam gomilu hitova kao gitarista studijski. Jel? Da. Na nekom drugom, jel? Tako je, da. Bravo. Svuda sam ja umešao prste. Lepo, respekt. Kao gitarista si osnovao nekoliko bendova, od tako kojih je najzapaženiji bio Crna dama. Crna dama, jeste. Da, to ljudi iz Šumadije Pomoravlje dobro pamte. Jeste, da. Zašto? Da, pa nekako to je bio power trio, onako, i mi smo svirali sve hitove u što lošijem i što bučnijem izdanju. Samo onako rocker. Stani, da mi ispričam. Power trio. Power trio, da. Bas, trojica. Da. Dobro, a šta je bilo? Gitara? Gitara, bas, bubanj. U startu smo imali klavijaturu, ali klavijaturista mora da ode. Da je sve bilo previše fino. A šta je to, neka mišavna panka, heavy-a? Pa to je kao sad, na primer, možda zamisliš Stones-e da sviraju Marinu Perazić. Ne možeš, ali ono, treba vremena. Eto, to je neki način da opišem Crnu damu. To je, znači, samo na oruk i nije bilo nikakvog koncepta, samo jedan krene, svi ga prate i bilo jako zabavno, ljudi su to voljeli da slušaju. A šta, na primjer, moraš dati primjer, šta ste radili? Pa ne znam kako da ti dam primjer, ono. Jer recimo, ko što je ona iz Zvijezdi Granda, ono, kad je pjevao, da, kad je pjevao, ne znam, Libar od ovoga, pa ga isto to uništio, Libar je Libar, jel? Ne, mi smo uništavali svaku pesmu. Ova ga isto prekuću. Dajem ti, neđe vezi, urnisa onog jednog čovora. Ne baš tako. Aha, e pa ovo, dobro. Ali onako koncept je bio onako da mi smo kao garažni... Molim te, daj, ajde, molim, pokvari se malo, vrati se te dječačke dame. Ali ne mogu sad, zato, mislim, ja mogu da ti, to će sad zvučati fino, zato što je ovo jedna fina gitara i nemam ovu dvojicu da prljaju sve to, ali, mislim, ne znam, samo da skinemo, ovo mi sada ne treba. Kad je tako ziv i hladno je, a jutro me zadirkuje, da sam blesava, što sam nervozna, jer ne znam gde si sad. Ovo je za glavu i odgovornu uredniču. Poješću se. Pošla sa tim tamnim očima. Nije bilo koncepta. Nije bilo koncepta nikakvog. Samo smo, kako meni padne, mi ulazimo iz pesmu u pesmu. I to je bio jedan neorganizovani haos. Koliko si godine imao? 21. Dobro, znači ti si tako bio mlad i lud. I ono, to je bio neka mešavina svega. Sad više nisam mlad. Aha, dobro. Pa ne bi ono, dobro, sad se sofisticirao, sam se to tada naučio. Da. Vidi, nakon svog tog ludila, mladalačkog i ostalo i tog te Crne dame, jedno vrijeme se odložio gitaru i postao pjevač loko benda. Jeste, da. I boga mi decenija je bila. Tako je, da. Interesuje me, zašto nisi Igor Loko? Zašto nigdje sebe nisi? To si me već pitao. Jesam, i to sam te privatno, i to opet sad javno. Začudi me, naš, mislim, ono, nema veze, Dino Merlin je, Merlin jasno, grupa. Jasno. Ajde, Dino, šta, ono, naš, ko, Dino Derviš Aldo, doj, sad to, bio dobro je, ali Dino Merlin, pa čak kad je zio Valentina, jebi da.
E, čak sam imao saradnju i sa Valentinom, da, yes, kao gitarista. Ovaj, pa ne znam šta da ti kažem, jednostavno, eto, tako je. Kada sam ušao u saradnju sa Magic Recordsom, nekako uzeli smo moje ime kao Igor Simić. Ja sam nastupio kao Igor Simić. Bez dva i, dva č, y, ništa to nisi. Ništa. Jebote to. Da. Pa ja sam jedan običan mladić. Učeniče, nemoj se ba, dobro, šalu na stranu, ali dobro, nisi htio ništa da. Nisam htio, nekako... Ma dobro, u stvari si napravio zato što baš nisi, vidi si, mi si te pitao, vjerovatno. Onaj pitać ti to, pa živim, zašto sasvim normalno, Igor Simić? Pa ne znam. Bez imalo Y-a, 2L i ovo, 16K, nešto, onaj, uki, ku. Nekako L se nije uklapalo u Igor Simić. Pa bogo, La Simić. Da, La Simić. Pa dobro, imam D, Igor Simić, to u Instagramu, to mi je D, Igor Simić. Ali, pa ne znam šta da ti kažem, nemam neki konkretan odgovor na to. Jednostavno, eto, tako se desi. Kako je bilo, decenije u Loco Band, baš ste pržili, baš ste bili, ono, da se nalaže. Loco Band je, ono, vrlo drago, kao Loco Band idemo, znači, nema fule, ono, će li biti dobro ili neće. Pa jeste, tako je. To je bilo jedno sjajno iskustvo, svašta sam tu naučio, tu sam prošao. Ja sa Loco Bandom imam iza sebe, pa preko, ja mislim, do 2000 nastupa sigurno. I možda i jače. I tu je bilo i velikih bina i festivala i svega. I mislim da je to jako bitno za jednog pevača da prođe kroz sve to. Da, ne možeš sad kao samo, sad da rešiš sad ću biti pevač i kao izađeš sa pesma. Znaš, kao fali ti svega tu. Da se prođe, da naučiš, kilometraže, tako je, da. Bravo, 2017. si krenuo pohod na autorsku karijeru. Jest, tako je, tad je izašla Poveruj u ljubav i jako, jako dobar odziv kod ljudi je imala ta pesma i neverovatno, ja nisam znao šta mi se dešava. Nakon što je izašla, nije prošlo dve nedelje, video sam tweet iz Australije gde Poveruj u ljubav ide na australijskom radiju u Melbourneu, na playlisti, mislim, ta pesma je na srpskom, a ide u Australiji, nekako neverovatno je, jel da? I ljudi su je baš zavoljeli. Da, ali generalno postoje radijski hit i ovdje. Jeste, da. Pa ja sam imao tu sreću da sve moje pesme budu radijski hitovi, baš... Radio me dosta vole. Ba dobro, radio je onako, ja volim radio. Radio je super, televizija je televizija. I danas manje više, malo ima muzičkih emisija. Da. Tako da je radio, ono, zahvaljujući radiju, vi ulozite u šajmo poslušati, ona Poveruj u ljubav, sjeti se s hita iz 2017, Igora La Simića. La Simića, da. La Simić, ajmo, Poveruj u ljubav. Kada krene, u oku sačuvaj sve ono što je dobro, sve ono što je moglo za tren da nestane. Pokrilo je vreme, moje dragoste.